nas, dragi tuberani moj, ispred moje kancelarije, evo iza protipožarni ulaz, a ja ću vam sada predstaviti moju ekipu iz kancelarije. Idemo, ludlo, pjevanje, pjesme, opa, evo ga, broj jedan, moja legenda, moj glavni je saradnik i da kažem moj rukovodioc. Najlegendarniji, najbolji, najbački, najvojuđanski, kralj jajnog peradarstva Pilića, Čvarkov, Čvrki, Đole! Čvrki sam oče, sme čuje se muk, učimo pesmu novu, Đorđe vam je drug, oh. Čvarko. Ha, ha, Čvrki, predstavi se malo, ću reći nešto o sebi, ajde. Ja sam... Đorđe, ajde, kako Đoko rastura muziku. A? Inače me prijatelji zovu Papa Dubiš. Aj, vraću se na tebe. Mogli da predstavim i malog balavca. Malog balavca kojeg ljudi ne znaju, jer nama on ovdje služi za sprdnju. Ćao, čao, Bobi. Ćao, Bobane, Jesse. Javim se ljudima. Javim se mojim tuberanima, mojim pratiocima. Javim se. Ajde, idemo. Idemo, Boškić. On je moj dobro, pomoćnik, ja nešto, a dva mjesta ispod Đoke! Ja sam zamjenik, znači postoji funkcija. E, hajde skloni to od mene! Ajmo, ajmo, ajmo Đoko. Kaš sad, pričaj, pričaj, ludlo. Svemu životu? Da. Uvek sam bio prvi u svemu modernome. Tovari, matori, tovari, tovari. U ženskima. Idemo. Imao sam prvi telefon na pećim salašima bez dvojnika. Opa, imao sam prvi opa, televizor u boji zato što je Dede Ignjat imao 4 maksimuma zemlje, komunisti su na njegovom YouTube kanalu koje se zove Papa... Papa Dubi, Papa Žorž. Dubi je Žorž. Povlakica. Povlakica. Tarabica. Tarabica. Pilić i jaja. Pilić i jaja. S babom radim. S babom radim. Najbolja jaja u Bačkoj, sigurno kod moga Đoke. Idemo! Ajmo, Đoko, nastavi. Tako je, buberi. Kaži još nešto ludlo da bude. Hvala, buberi. Da budemo ludi, blesavi. Idemo. Zapatite me. Tuberani, cool. Zapatite, tuberani. Izlazio sam u aha. Novom Sadu, najpoznatiji izlazci moji. Izlazci, sa ženskama, izlazci. Koji su imali dosta ženski. Opa, ženske! Ženske, idemo, cure vole, a kad brkovi žare! Tako idemo! Je. Ajmo, Žorž, daj buberi. Ajmo, inače... Žoki, daj peticu. Ajmo, metnje. Šta? Stavi nam peticu. Daj da se vidi, stavi nam pet. Idemo, metnje. Subskribirajte se. Subskribirajte se. Subskribiraj se. Idemo, idemo. Pada keš. Pada keš. Pada keš, samo keš. Pada mi keš. Pada mu keš, idemo. Sa nama u kancelariji. Sigurno se vi YouTube-ovci, tuberani moji, pitajte. Zašto jedan gondra, ovakav frajer, faca, koji je imao sve, da kažem, pogotovo dok je živio u Bosni, snima vlog i dolazi u firmu. Videli ste kako se sva ludla, dešavanja dešavaju na put do kuće. Kako sam ja u moje ladi, što kažu kad zatrubi ladna sirena, mnogo ljudi ostaje bez žena. I cura Milanka. Sam specijalka. Su muzičku koju ja sam snimam, možete čuti na Dragan Torbica Bevo kanalu. Dragan Bevo na YouTube-u. Tako je. Dragan Bevo, samo upisajte na YouTube-u, vidjet ćete kako ja izvodim prave izvore naše pjesme zavičajne. I mnogo hitova naših. Idemo, a sada, iznenađenje. Idemo na nešto. Jer mi je Žorž Papa Dubi, evo ga, Žoki, Žoki, idemo, moje Žoki, idemo. Ludlo mozga, idemo. Jer mi je dao ideju. Za šelenž dana! Tako je, tuberani, sa nama u kancelariji radi mladi Boškić Junoša, koji u stvari ništa ne radi, on je neradnik i ništa ne radi. Tako je, idemo! Evo ga, radimo čelenž na Boškiću! Daj, Dragane, ajmo izbacite, pomerite, znači... Idemo! Čelenč se i ne radi tako, ne glupirajte se, znači čelenč se ne radi... Dobro, ne mora, onda se radi je plenk! Šta? Onda idemo plenkomanjak. Kaže se prenk. Ajde u vašim godinama. Sve mi je Mirta objasnila. Sramote, ponašate se ko dva, ono, idiote, šta ovo? Šta ovo? Plenk je Lansi Blaskić. Kaže mu Dubi, kaže mu idemo lova padake. A sada ćemo sve ovo vidjet. Ali usporeno.
A jeste videli kako mu je popadalo po glavi, ljudi? Čvrki sad je glavni, po Boškiću prosipam. Čvrki sad je glavni, za mene milost nema. Uzet ćemo kičina, gongola i kuba. Imam neke žene koje muhina. Kako se zajepurio je? Kao debeli Sava kad smo mu sipali alevu papriku u sutlijak. Aj, ljudi, ludlo. A sad ste videli, evo, Đoke. A ljudi moji, da vidite tog Đoku. On je stariji čovjek, razumiješ ti? A njemu baba, njegova, kad izaš s mojom radom kankrkom, njemu baba nije dala sa ženskom da izađe. Draga, naj prekini da snimaš. Šta? Prekini da snimaš, kažem. Evo viče bih prekini da snima. Jer Vuna radi. Šta? Vuna njemu radi. Prekini da snimaš kad ti kaže. Opa, bit će skandala, viče, prekini da snimaš. Viče, prekini da snimaš. Prekini? Ja sad ćete vidjeti facu. Evo vam facu. On kao drži telefon, šaban. Gondra? Ajde reci našim tuberanima. Di ti je dete koje si napravio u Nemačkoj odmah posle srednje škole? Hmm?